evo šta se do sada dešavalo. Pazite dobro. Nakon što smo obrisali pod sa sekačem i njegovim stopalo gubavcima, uvideli smo da je neko odveo našeg učitelja Splintera. Kažem vam, prevrnuli smo ceo grad i uzduži popreko tražeći ga. Onda se Doni setio. A šta je sa čuvarima? Kada malo bolje razmislim, odmah posle Splinterovog nestanka i oni su nestali. Tako da smo namamili jednog čuvara na razgovor. Naš učitelj nedostaje. Imamo nameru da ga nađemo. Znali smo da je taj tip znao odgovore, ali nije hteo da priča. Tako da smo postavili kornjačo tragač na njega. Krišo smo ga pratili do ove obične zgrade i znali smo da će da nam bude potrebna pomoć da uđemo unutra. Odabrali smo Casey-a da im odvuče pažnju tako što će da glumi ludaka u hodniku zgrade. Da, hoću da vidim glavnog morona i ću da rasturim ovo mesto. I on je bio baš logičan izbor. I to je omogućilo Aprilu da se ušunja u kontrolnu sobu, obezbeđenje i da isključi senzore alarma. Pronašla nam je jedini ulaz i to gore na 9. spratu. Neka vrsta holograma. Ali kao i obično, ništa ne ide onako kako planiraš. Majki, čekaj! Mene brzo! Imaš li možda čistog veša u toj tvojoj torbici? Gluperdo! Te zaista morate da radite na unapređenju odnosa. Surovo. Aha. Gungala. Ponovi to još jednom. Glupi hologram je postavljen i pokriva izdubni ventil na 9. spratu. Aktivan je jedini ulaz kao unutra. Možeš li da ga isključiš? Sačekajte malo. Isključujem izdubni ventil na 9. spratu. Plazma izdubni sistem isključen. Krenimo! Ušli smo, April. Odlično, momci. Čini mi se da su stvari malo izmakle kontroli. Ovi ljudi loše posluju. Palimo! Ha! Ova lutkica je bolja od mog štapa za bejzbol. Idemo odavde. Sačekaj. Ne želiš da uđeš unutra, veruj mi. Nazad ovim putem. Eno ga, gospodine. Misliš da ćemo uspeti? Ne, nemamo šanse. Ali barem možemo da izgubimo boreći se. Gungala! Navalite vi, korporacijski moroni! Šta? Ne! To ništa dobro ne donosi! Šta da radimo?
Ovo je neprihvatljivo. Pa, prošlo je bolje nego što smo očekivali. Onda su tvoje očekivanja prevelika. Adrenalin mi je toliko skočio da neću moći da spavam dve nedelje. Svejedno, misija je završena. Bila si odlična. Pa, i ti isto. Jesam li? Pa, pretpostavljam da jesam. Hej, jeste li vas dvoje na bezbednom? Teško. Slušajte, momci. Ovo mesto moramo dobro da proverimo. April? April? Izgubili smo je. Pretpostavljam da nešto unutra ometa signala. Momci! Već viđeno. Ista je kao i ova. Istraži ovaj sprat i nalazimo se ovde za 5 minuta. U redu. Ovo je bilo čudno. Osjećam se kao laboratorijski miš koji traži sir. Izgleda da je sve ovo napravljeno tako da samo ideš u krug. Budi sreća što nismo večeras na ulazu. Zašto? Neki ludak je tamo i rastura hodnik zbog jednog tostera. Zašto oni daju izveštaj o dekontaminaciji? Jadni glupaci. Majki i ja ćemo da proverimo kuda vodi ovaj lift. Dobro, Raf i ja ćemo da pratimo ovu dvojicu. Hmm, 10 spratova, a 50 dugmića. Da vidimo gde ćete vi da nas odvedete. Probaj neki drugi sprat. Dobra ideja. Nismo li ovo upravo uradili? Svi su isti, baš kao i prostorije. Gde li su otišli? Holografski, ali ovog puta bez zamke. Onda uradimo to. Trebalo bi... Sledeći. Šta? Morty baš preteruje, nisam čak ni dotakao onog tipa na ulazu. Ali ti si dotakao Njumana, a on je dotakao tipa na ulazu. Newman. Ovo delo me ubija. Ne mogu da dočekam da ga skinem. Jesi video? Aha!
pitam, otpustio bi dekoratera. Samo pogledaj ovo mesto. Izgleda kao neka vrsta tehno-organske fuzije. Idemo dole. Meni više liči na neki ogroman stomak. Što znači da neću ni da pomislim šta nas dole čeka. U redu. Linije dekontaminacije su ponovo popunjene. Ne želim da razmišljam o tome šta su uradili učitelju Splinteru. Mi čak i ne znamo da li je on ovde. Ovde je on. Osećam to. Može li ovaj šov sa nakazama da bude još čudniji? Dekontaminacija započeta. Moji gospodari, zvali ste me. Čuvaru, u svom izveštaju navodiš da je obezbeđenje moralo da skine sa tebe napravu za praćenje kako je stavljena na tebe, bez tvog znanja. Ninja kornjače su jako dosetljive. Također smo pronašli jedan od njihovih aparata za nadgledanje u našem hodniku. I nekako su uspeli da prođu naše aparate za nadgledanje na krovu. U velikoj smo nevolji. Mi, utromi, smo ostali neopaženi već vekovima. I niko od naših domaćina se nikada nije infiltrirao do sada. Sve što smo uradili na putu, naše šanse da se konačno vratimo kući je sada u opasnosti. Kornjače još uvek ništa ne znaju. Njihovi ljudski prijatelji nisu još prešli ni donji koridor. Bez obzira na to, njihovi prijatelji su uspeli da manipulišu našim sistemom. Prekinuli su naš hološtit i ozbiljno kompromitovali našu anonimnost među ljudima. Tvoja procena? Uopšte ne sumnjam u to da su kornjače u zgradi. Nađite ih! Pažnja, ovo je uzbuna zbog nedozvoljenog ulaska u zgradu. Svi protokoli za potragu su aktivirani. Mislim da su nas primetili. Imamo uljeze u zgradi, ponavljam, imamo uljeze u zgradi. Još uljeza, moja koža ne može da podnese još jedno ribanje. Tamo su! Za njima! Okej, zvanično sam zgađen. Oh,
pobeđujemo ih, ali oni i dalje naviru. Hej, ovo je fancy sastanak. Ovamo! Matrix City. Kakvo je ovo mesto? Mrtvačnica? Nadam se da nije, jer pogledaj! Učitelj Splinte! O, čoveče, je li on... Mislim da nije. Iz onoga što mogu da vidim, zaključujem da je ovo neka vrsta jedinice za biosuspenziju. Verovatno je u stanju mirovanja. Onda ajde da ga isključimo. Čekaj! Možda učinimo više zla nego dobra. Leo je u pravu. Ne razumemo ovu tehnologiju. Ne možemo da ga ostavimo unutra. Don, smisli nešto. U redu. Samo mi daj mi minut. Pažljivo rukujte svojim oružjem. Ne smemo da dozvolimo da oštetimo tehno-organsku opremu u ovoj komori. Šta sam upravo rekao? Izvinjam se. Siđete se toga i to odmah. Ne mogu da pomerim noge. Ne mogu da ga zaustavim. Prekasno je. Nestali su.